Dakle, simboličnim bacanjem novca na vrata vlade Srbije završio se protest ovde danas u Beogradu. Sa nama je, kao i prošli put ispred vlade Srbije, glumica Bojana Novaković, koordinatorka kampanje Marš sa Drine. Bojana, bila si na protestima u Sjedinjenim Američkim Državama, evo sad si ovde na protestima. Kad uporediš energiju u Americi i ovde, da li smo blizu? Naravno! Mi smo najjači! Ne znam da se me uvek pitaš da uporedim to i ovde. Pa mi smo mi, ljudi koji se bore za životnu sredinu, za vazduh, za vodu, za hranu. To su naši ljudi, da li su u Americi, da li su u Boliviji, da li su u Kolumbiji, da li su u Srbiji. To su sve naši ljudi. Jesi očekivala veliko ljudi danas, iskreno onako? Jesi iznenadila kad si videla? Ja sam se iznenadila. Ali se nisam iznenadila toliko koliko sam se oduševila. Dobro. Jer ja znam da... Kako su ti? Predivni su. Ja znam da ti ljudi... Ja znam da ljudi hoće da izađu iz svojih kuća. Kad postoji konkretno... Nešto konkretno i organizovano gde može se pridruže. Ja mislim da su Kreni promeni i Seos organizovali jedan fenomenalan... protest koji je preneo i ljutnju i tugu i nadu na način koji će da ljude da ljude digne i da ih inspiriše da se pridruže ovoj borbi, jer se vidi da meštani i Beograđani neće da stanu dok se ne odbrani ova zemlja. Ono što me takođe interesuje, imali ste sastanak sa ambasadom Beogradske unije. Tako je. Jeste na ovo mislili kad ste rekli da ćete izvesti ljudi na ulicu? Da niste političari? U smislu ovog broja ljudi, u smislu ovog protesta, u smislu daljih akcija. Da li mislite da sad bolje razume vašu poruku? On? Da. Ja ne znam da li on uopšte i gledao. Ja ne znam šta. Kada vidi, videće izveštaj neki. Ja se nadam da će on da vidi, ja se nadam da će on to da razume. Hoće li razumeti, ja to da preformulišemo pitanje. Ja mislim da je on i razumeo posle sastanka. Šta je u pitanju, zato što on je nov u svojoj poziciji. Ono je moje. Dobro. On je nov, on tek se suočava sa opozicijom, to je građanskom opozicijom u Srbiji i konflikt koji nam pruži. Savo, pusti me na miru da razmišljam. Zamrzla su mi se usta, ne mogu da pričam. Jer isto kažeš, Lari, pa ide mi ja, ali a moj auto... Znamo, tamo stvari ili ih hoće. Čekaj, imam još jedno pitanje za ambasadora. Slušaj, moj, reci. Oko ambasadora. Znači, da ti nešto kažeš. Reci. Ambasador Evropske unije nama kaže da nije zvanično podržao projekt. Ali, sve što mi vidimo, it points to the fact that the European Union does support this project and it's in their interest. Merkel je bila, pustila, Merkel je bila i rekla da hoće naš litijum. Komisija se iza zatvorenih vrata koordiniše sa kompanijom. Da. Tako da, dok mi ne vidimo neki izveštaj koji kaže Evropska unija je protiv ovog projekta, nećemo prestati. I za kraj, tvoja koleginica Jelena Stupljanin, koja se pojavlja u spotu koji RTS nije teo da prikaže, nakon objavljivanja samog spota je pretrpela jedan, da kažem, ace clinč u režimskom tabloidu Informeru i mislim da to možda čak i nije jedini tabloid koji je tako pisao o njoj. Sećam se kad smo razgovarali pre nekih pola godine u onom podcastu, da se slala ljudima, da cimaš druge ljude odavde da isto govore to što ti govoriš. Da li kada vidiš to kroz šta prolaze ljudi, razumeš neke svoje ostale kolege koje možda ne žele poput tebe da... Ja sam uvek razumela moje kolege koje neću da radi. Ja mislim da nije... Ja mislim da su oni koji to rade izuzetak, kao što je Jelena, a ne osuđujem nikoga ko to ne uradi, jer niko od mojih kolega, niti sportista, niti bilo koje javne ličnosti, nije prihvatio taj posao da bi jednog dana morao se boriti sa ovim lopovima. Ali ima nas više i više. Tako da... Hvala ti. Da imamo nade. Ajde, čao. Hvala.
može više, ko može više, a? Neće lomiti bagrenje, neće lomiti ni jedno drvo, ni jednu trampu, ne damo im zemlju po Srbiji! I na kraju, doneli smo im ono što najviše vole. Doneli smo im pare, pošto kažemo,